I gdje ste ljudi, evo nas u još jednoj epizodi Minecraft preživljavanja same Kudino. Evo i meni. I u ovoj epizodi sam ja htio da napravim, kao što sam rekao, u prošloj epizodi, htio da napravim brewing stand i šta sam ja, aha, diamond armor, da ga začaramo i tako to. Ovdje zbiti taj brewing stand i tako to. I što se te baguje? Ne pojma, njemu ne baguje meni kad baguje igram, znači idemo sada napraviti sve diamond. Znači... Niš kljušto. Koje? Ovaj ovdje. Kako što je ključiti? Eto. Ja. Eto. Sada krećemo. Idem sa fin da napravim sebi armor diamond, znači prsluk. Prsluče. Šta nam još treba? Ovaj nam je dobra kapa, ovo Sve ostalo osim kape. Ovo kapu ćemo popraviti. Ja, sve A ostalo... to ćemo ostaviti u neki čest, tako to. I ćemo mi napraviti mač. Mač i sjekiru ćemo isto napraviti od dijamanta. Ja, samo kap... I ništa drugo, jel ne? Samo to. Sada sjekir. I mač. Imamo mač. Aha, da sačkaj, malo kasnije ćemo sačkaj. Aha, to, može. Ovako, znači, skupili smo nekako 4 levela, ja mislim da je to dobro. Znači, šta sam htio? Htio sam da, pošto svi upgradeuju kad imaju, znači, svi mač upgradeuju ono da je najbolji, a ja ću sada malo drugčije, a Edin će malo drugčije, ja i on ćemo, znači, diamond akse, znači, diamond akse, jel tako? Jaks. I znači, jaks. Koliko ćemo levela? Ne znam. Ajde mi bude, pa da 14 bude dovoljno za sve. Ajde, to da brže, ono, to ništa ne. Aha, pa dobro. Ne veze, uglavnom nama je trebalo sharpness, ali ne veze. Nema sharpness, ja mislim na tome. Može, to imamo na ovom. Aha, dobro. Koliko ćemo levela? 16. Ja mislim da će biti dovoljno. Protection 2. Ne znam zapravo. Hajde 7. Imam dovoljno za 3 levela. Unbreaking. Ali ja bi... Nećemo, ovo će malo ostati kasnije, ovo će na ome feather falling da ima. Možemo i knjigu. Imamo mi tu knjigu. Ja mislim da nemam, ne znam. Ali ako sad, ko da smo jači 50.000 puta. Pa još. Pa znam, ovako. Sam da vidim kakve imamo knjiga. Imamo French, Efficiency, Flame, Protection. Protection. Ne znam sam koliko ovo. Kuš gore. Aj, baš, ali to je zabaga. Znači, da vidimo. Nećemo na ovo. On je pa aj znanu sad. Unbreaking. A da ono moraš tek začarati. Na ovo ćemo da vidimo. 3, taman 3 imamo 3. Aha. Što imamo na prsluku da vidim? Protection. Treba nam još unbreaking i tako to. Tako da... Šta je ono unbreaking? Da ne možeš puknuti. Aha, da. Ovako, znači idemo sada. Aha, dok nismo snimali, ja sam 20 minuta tražio ovoga jebenog Blaze Roda i našao sam od njega ono. I sad kako se pravi? Znam ja kako se pravi, ne boj se. Znači, capstone... Moneto što će? Aj šuti. Proces. Hanja li ide od toga? I evo ga, aj proces. To će... Proces. Gdje ćemo to staviti? Evo ovdje, bowling brick. Haj pored onoga nek bude. Neće, glupo. Ovako, to će biti tu. Ovdje će... Aha, ništa. Aj, ne, nisam ovdje dobro radio. Šta? Ovako, treba nam nekoliko još stvari koje ćemo staviti tamo. To jeste... Chest. I... Drvo. I treba nam još, kako se ne zove? zove? Nešto, pošto kad se radi ne dobro. I crafting table. Ja, i crafting table i to je... I onda još to, aha, sačka, treba nam još i ovo gdje stavimo. 5 minuta. Chest. Ne veze. I na ko smo uradili? Pola. Ovako, znači, to tu, to. No, to. Shift, tu. Može tako. I šta smo još trebalo? Što je nismo ostavio? Bože. Pa zato... Maja, ovo je malo... Kad začaraš onda. Ovako, i šta još trebamo? Ne znam. Šta smo još rekli staviti? A čestove. Ja sam sine zabagovo. Bože. Ljudi zaborave 2 sekunde.
Ovdje će biti ovako gamepad. Našli smo i onu melenu. Bio sam jedno Aha, 20 da, godina, melen. 20 miliona Bože. godina. Ali sazrija Bože. Volim pošću Bogu. Kako će ovo, sa čim će ovo najbrže otkne? Sjekirom. Ozbiljno sjekirom. Ili mačem, nemam pojma. Jel će ovo sad opet narast? Aha. Super. Idemo, To je znači, pozdravost. I onda još otrk možeš stvoriti sjeme i... treba nam i glisterin, melin, ovo ćemo zato ostaviti tamo dok mi... Znate šta mi treba? On gas, kako se mu zove? I send, jel onaj? Nije ono... Soul sand je ono dole, ali treba nam... Nether vart onaj. Ja nekar. Nećemo ništa, idem ja sada pokušati to naći. To će biti malo Hoćemo zeznuto. mi, kada ovu epizodu snimimo, ćemo tražiti onoga seljaka. Mislim, ne Ja seljaka, hoću, najvjerovatnije da hoću. Pa evo, onaj vod pa da ga izliječimo. Aha, izliječit ćemo ga u epizodi, ali tražit ćemo ga dok nije. Ja, zato što treba godina. Da. Mislim, ne treba bukvalno, ali... I sada treba naći onaj... Ne da ne, onaj vrt, onaj... Kako ću mi to naći? Čekaj, šta je to? To je ono što treba da... A, biljka, ona. Ja, gdje što naći? Gdje je to u nedelju? Ne vidim se. Treba to onaj upaljač. Aj, paljače. Upaljač. Jao. I sada ono ne stajemo, ono dok snimamo, znate, ono mi smo... Projem. Ja, kunc. Tu smo. Gdje? Aha, evo ga. Ne vidi su mrak, Hamed. Jo. Ako me sad ne stavi tamo, na naše ono mjesto, gdje je zamalo me creeper raznio. Pa neće ti staviti na ono mjesto kad se budeš vraćao. Baš mi. Ne znam da će mi pokušati se vratiti kući. Ne pojma kako. Uglavnom, gdje će mi sad to tražiti? Možeš ti kako zaustaviti dok mi ovo nađem, pošto nama treba ti ven. Ne vezi, hajde ti tako traži. Loglo što i. Hajde mi da stavim ja na pismo, brate. Ma ne moraš, on tebe neće napasti. Ne veze, da nestane, da ne... Da manje baguje malo. Hajde, pokušaj vamo otići. Hajde, pokušaj nazad se vratiti. Ali možeš ti kako ovo prestati pa da mi opet snimimo? Ma ne veze, hajde tako ćemo. Pa gdje ćemo ću kopati, šta ću? Nemam pojma, ja mislim da to neće treba biti ovako, nemam pojma. Hajde pokušaj vamo otići. Jel bude na otvorenom ili? Pokušaj tu da. Pa može biti u otvorenom i u kućicama onim, u glowstonama. Ovo baguje. Isme rekao? Viđu. Ali to možda baguje samo što su tu i onda ona lava i vatri sve. A neće mi. Ma nemoj to kopati. Ja, haj mi. Haj tražu ono. Aha. Čekaj, haj pokušaj tu da ići, neće. Haj ako, vam. Ima gljiva, ali nema onoga. Haj pokušaj opet vam skrenuti. Jel ono? Yes. Eto. Sine, znači, ali su se poredali ko djeca. Jel on ovako baš rastu, ovako ravno ovako? Pa da. Ja mislim. Ja to nisam. Šta će mi sad savim? Jel ovo naraslo skroz? Ne znam, gdje pokušaj uništi. Ne veze, nije. Nije. Nem veze, hajde samo premjesti tamo, ili će nam tu rasti. No, u kući ćemo ja. U kuću stavim. Aha, bolje. Kako i tek siđe. Nek si mi ovo naš za ne, kako se ovo treba i godina, na Brainstorm. I za požnju, ne. Potion. Ali koliko smo ovako brzo našli, ovako nikad ja tražim po 15 minuta, bo. Ja uvijek mislila da to bude u onoj kući, znaš, ono, one. Aha. Aha, jebeš. Ali nema. Ovo kako je blizu, bo. Ovako idemo to sada da zasadimo tamo kod nas. Znam kako ćemo zasaditi. Ali sada ono mene baci tamo neđe. Brate. Evo ovo. Ovdje kad stvorimo, ne možemo izići. Pokušajmo ovdje. Imaš li oni baklji? Nemaš. Imam možda vamo, sad ću imam ja drveta. Imam guzicu. Hajde uzmi jednu baklju, ja mislim da ti više ništa treba. Pa gdje ću baklju uzeti? I odeš ovdje. U portal, ima i na portalu. Aha, ja. I uzmeš jednu, onda ja mislim da tako možeš zrak uzeti. Ali ti to ideš, ja to ne znam. Pa ne znam, nije baš znam. Hajde, ovdje ćemo mi završiti epizodu. Na snimci mi još jednu kad napravimo. Da. Hajde, čao. Hajde, čao.